u oblasti informacione tehnologije se ubacuju, to je taj sistem inovacije, sistem diferencijacije i sistem zapisa. I rekli smo da su rizici veći, ali da su veće mogućnosti. Da prvo pogledamo kako se to sve ogledava kod ovog pravila broj 1, a to je inteligentna kontrola. Sljedeće pravilo, znači, koje je, to je inteligentno poslovanje i IT dynamics. Znači, to je sve pretranslirano na ova tri nova pravila. U stvari, kada razmišljamo o radu IT sektora u organizaciji, mi treba da znamo da IT sektor treba da nam obezbedi naš opstanak. I IT sektor vrlo često, ali nikad ne može sam, mora da ima neku vrstu periskopa ili durbina da pogleda u budućnost. Praktično, sam IT sektor to nije u stanju da uradi, već je potrebno da on dobije određene ulaze od svih u organizaciji. Ali daću par primjera. Ovo su dosta jednostavni primjeri i tiču se nečega što je na neki način naša realnost. Zamislimo da smo prezauzeti i prezaposleni i da na raspolaganju imamo svu tehnologiju koja nam treba. Imamo inteligentne uređaje kao što su inteligentni telefoni tipa iPad, Android operativni sistem, Windows Mobile verzija 6, 7 itd. I u tom telefonu se nalaze mnogi podaci, ne samo oni o brojevima telefona, nego i o tome kada su nečije godišnjice, rođendani, slave itd. I nalazimo se na ulici i u jednom trenutku naš telefon zapišti, evo da vidimo, on pokazuje temperaturu i imamo i kameru, fotografije, lokator itd. U jednom trenutku nama telefon zapišti i mi dobijemo poruku tipa pažnja iz kalendara, znači alert iz kalendara, poruka da je danas rođendan naše tašti. I uneli smo ranije da mi tašti za rođendan hoćemo da poklonimo samo cveće. Mi pitamo naš telefon da nađe najbližu prodavnicu cveća, s obzirom da je program sam prepoznao ključnu reč cveće, odnosno na engleskom je cvećara flower shop, i onda se ovaj program koji je kalendar u stvari pretragom ključnih reči povezuje sa kartom grada ili tog dela grada na kojoj se nalaze razno razne radnje, banke, institucije, uključujući cvećar. To možemo da zamislimo, jer to na kraju krajeva postoji u našim mobilnim telefonima. I ono što smo našli, to je da postoje u okolini tri cvećare. Znači, to je ova cvećara, to je ova cvećara i to je ova cvećara. Međutim, od ove tri cvećare, softver je dalje našao, ona se zove Jova cvećara, našao je dodatne komentare ljudi koji su kupovali, od toga i jedan komentar našeg prijatelja. Pa mi možemo da otvorimo i da vidimo šta je naš prijatelj rekao, najverovatnije je dao najbolje preporuke za tu cvećaru, a za ove dve nemamo nikakve komentare, može se desiti da nemamo nikakve komentare ni za jednu od te tri cvećare. I jednostavno posle toga se dešava da se mi odlučujemo da kupimo cveće nigde drugde nego u Jova cvećari. Ovde vidimo na delu ono što sam vam napomenuo kod upotrebe četiri savremene tehnologije, to je cloud computing, to je social computing, znači nekakvi podaci iz nekakvih društvenih mreža tipa Facebook nalaze se ovde, pattern-based strategy i context-aware computing, znači praktično sem pattern-based strategy ovde su ova tri data. Drugim rečima,
evo kako nestrukturirani podaci ovde mogu da dovedu do informacije. Znači, nestrukturisani podaci su svi podaci iz Facebooka, svi podaci iz LinkedIna. Znači, mi pišemo razno razne stvari, međutim, može da se napravi, već postoje programi koji te podatke, i sad je Facebook napravio to, ja mislim da oni to i prodaju, oni su napravili programe da mogu da profilišu svakog kupca u svakoj zemlji. Znači, jezik više nikakav problem nije. Imamo one od elektronske prevodioce da možemo pritiskom, to je onaj Google Translate kao najpoznatiji, da možemo dosta pouzdano da prevedemo s jednog jezika na drugi. Ja pretpostavljam da ste taj program svi koristili kada vas interesuje da prevedete nešto s portugalskog na srpski, jeste našli, bože moj, neki portugalski sajt da vas interesuje neki detalj, nije bitno iz koje oblasti. E tako da ovi svi, kako se zove, tri grupe programa omogućavaju da se stvari povežu. I mi odlazimo u ovu, kako se zove, cvećaru, odemo kod naše cenjene gospođe Tašte u 6, jer nemamo, bože moj, ona nam je usput posla ili u blizini posla, nemamo mi nigde mogućnost da odemo, inače bi kasnili, i svi su sretni i zadovoljni, cveće na stolu, dobar ukusan ručak, žena je zadovoljna, jednostavno zahvaljujući tome što smo, ili što je nekakav program našao za nas najbolje rešenje u tom trenutku. Evo ga primer broj 2. Primer broj 2 dolazi iz oblasti medicine. Puno bolesnika ima, a bit će još više, koji imaju određene tegobe i koji su se pretplatili na, kod određenih medicinskih agencija. Nećemo da kažemo da su to zdravstvene, već ajde da kažem malo širi kontekst medicinske, da mogu da se monitorišu njihov krvni pritisak, puls, i tome slično. I za to su potrebni samo mobilni telefon i nekakav merač tih impulsa koji može da stoji na određenim delovima tela. Ne znam da li ste znali, ali na vrh prsta možemo da stavimo čak i bežično jedan uređaj koji može da bude u vezi preko Bluetootha sa našim mobilnim telefonom da nam meri i pritisak i prst. Znači kao naprstak neki, a to može da stoji i po telu. Imao sam šanse to da vidim, na kraju krajeva jedno vreme sam radio takve stvari. I mi damo podatke i učlanimo se u takvu agenciju da nas monitoriše i u slučaju da nam nije dobro da interveniše momentalno. Znači, dali smo sve podatke, oni u njihovim računarima imaju sve naše podatke, kontrolišu nas i recimo da jedan takav njihov klijent ima zaista neke ozbiljnije srčane tegobe pa mu je treba potrebna bolja kontrola. Ovde treba da znamo jedan vrlo važan detalj. Mada je u Srbiji pre neki dan stupio na snagu zakon po kome ne smete da dobijete ni u poštanske sandučiće neželjene letke, ni u mailboxove neželjene mailove. Vidjet ćemo kako će da se to sankcioniše. Zakon ko zakon je onako. Ne postoje i u drugim zemljama zakoni koji to baš mogu da sankcionišu, ali vidjet ćemo kako će to da funkcioniše. Ali u američkoj terminologiji, ali nema toga u srpskom, da se tako jednostavno objasni, postoje dve grupe podataka. To su takozvani opt-in i opt-out podaci. Šta su opt-in podaci? Opt-in podaci su kada vi odete na neki program i on vas pita za podatke i vi ostavite te podatke jer morate da ih ostavite, ali onda taj program pita da li želite da mi, da li mi ove podatke možemo da koristimo. Ako je vaš odgovor da, onda taj provider određenih usluga, svi su ipak provideri, ne može da koristi te podatke i vi nećete da se žalite. U slučaju da je vaš odgovor ne, ne želim da te podatke koristite, onda su oni opt-out. I praktično ne smeju da se koriste ti podaci, ne sme niko da vas, što kažu, maltretira. A isto kao posledica toga i za opt-in i opt-out podatke važi pravilo, doduše ono je nepisano i u Americi vodi se velika debata i rasprava, da firma firmi ne sme da ustupi podatke. Što su Srbi vrlo često radi, vi kažete dajte mi kako se zove, podatke od neke druge firme, trebaju mi naročito mailovi, mobilni telefoni, i onda to ljudi ovako ustupaju bez ikakvih ograničenja. E što se desilo u Americi? Poznat je slučaj firme DoubleClick. Sad malo skrećem sa teme, da bi vam ovo dočarao.
Firma DoubleClick je krenula agresivno internet marketing gde su vršili promocije i prodaju za više marketa i praktično su svi klijenti ostavljali preko interneta podatke. Jednog dana oni su kupili jednu veliku isto američku kuću koja je podatke za slične lance skupljala ručno. Znači okrene telefonom, dobar dan, kako se zovete, ne znam, tako i tako, ime, prezime, mail i sad mi odgovorite na anketu i praktično su oni na osnovu tih podataka određenim lancima marketa na pitanje da li želite da dobijete katalog i tako dalje po principu opt-in, ali samo za klasičnu poštu, jednostavno obezbeđivali podatke. Jednog dana je firma DoubleClick kupila ovu prvu kuću, jer je internet biznis bio veći i desilo se da su oni pomešali, da tako kažem, ili bolje rečeno udružili baze podataka. I tu je pukao sudski spor neviđenih razmera, jer bez obzira što je sad to jedna kuća, povela se diskusija, ako sam ja dao podatke firmi B, a oni se nalaze u firmi A, kako sam ja zaštićen od takozvane opasnosti vezane za personalizaciju i tako dalje. I praktično je tu naređeno da se to više ne radi, nisu mogli ovde da urade ništa posebno, jednostavno poseban slučaj je bio, tako da se od tada u Sjedinjenim Američkim Državama, određenim direktivama i u Europskoj uniji vodi računa šta su opt-in i šta su opt-out podaci. Znači, kad dam jednom, ne smijem da dam drugom. E sad se ovde postavlja pitanje, znači, pacijent naš u jednom trenutku na sistemu monitoringa je i pada na pločniku za vreme džogiranja. Da li ova agencija koja se brine za zdravlje njihovog klijenta može te podatke da ustupi hitnoj pomoći? Jednostavno, ovde se radi o zameni podataka za život. Znači, onih neželjenih podataka, takozvanih opt-out podataka za život. Ako zdravstvena organizacija ne ustupi i ne zove bolnicu hitnu pomoć jer nema svoje kapacitete ili se ovaj nalazi, zamislite, u nekoj drugoj državi ili u nekom drugom gradu, onda pacijent, odnosno njihov korisnik, možda već i je i pokojnik. Dajući podatke, kola hitne pomoći, ekspres dolaze na mesto događaja i jednostavno čovjek ostaje u životu. Znači, to je jedan deo gde se takozvana privatnost menja za nešto više od onoga što praktično sva pravila nalažu, a to je privatnost. Međutim, ovih dana možete da budete prisutni širom sveta, pa i u Srbiji, da se ovi podaci menjaju bez ograničenja, bez obzira na sve zakone. Evo, ovih dana je Microsoft objavio vest, da imao je pres konferenciju, da im se tobože nešto desilo sa Internet Explorerom 9, uvodili su neki novi sistem, pa će sve što je vezano za privatnost na našim računarima da završi tamo negde, u nekim bazama podataka Microsofta, a Microsoft će to da uzme i da preprode, jer između ostalog to i radi. To isto radi verovatno i Amazon i tako dalje. Jednostavno, svi zakoni koji su donešeni u tehnološko-visokim razvijenim zemljama, šta je sad sa tim zakonima? Da li sam ja opt-in, opt-out, to nema veze onako kako smo mi to u Srbiji praktično odavno i zamislili. Znači, meni je podatke bez ograničenja i niko ti ništa ne može. Ovde samo u zapadnoj Evropi, Europskoj uniji, Americi, Severnoj piše da imaš sankcije neke, ali u stvari bez ograničenja oni to rade. Evo sledećeg primjera koji vezuje sve ove pomenute tehnologije. Znači, ovo nije budućnost, ovo je u nekim velikim marketima u Americi sadašnjost. Zamislite da kupujete u marketu tipa Metro ili Tempo, znači da ima jako puno raznovrsne robe. I u jednom trenutku, opet koristite vaš mobilni telefon, koristite ovaj ovde softver koji se zove EcoShopper. EcoShopper je program u koji ste vi ubacili podatke o sirovinskom sastavu hrane. Evo, sad je ovih dana na dnevnom redu genetski modifikovana hrana, ne znam, kodeks alimentarius, ne znam koliko ste u celoj toj priči. Digla se dževa da Srbija jako ima zakone, da se u Srbiji na mala vrata, da ne kažem na crno, gaje genetska modifikovana soja i kukuruz. I to u Vojvodini. No, nema veze. Vas interesuje da dobijate
hranu koja zadovoljava određene karakteristike, a za to koristite telefon, a to se sve zove na engleskom augmented reality ili očekivana stvarnost. Vi ovom softveru ovde naređujete da vam pokaže organske sertifikate za datu hranu. Znači, zamislite da su za neke čipsove, čip čupa čups, ne znam, riblje konzerve ili sve što se pravi, da postoji sadržaj. Da vam pokaže, a da vi o tome ne morate da vodite računa, da vam pokaže prekršaj koji je se odnosi na genetsku modifikaciju hrane, jer to ne želite da kupite, i da vam softver ukaže na to, da vam pokaže koliko masnoći i soli ima u ovoj, kako se zove, datoj hrani koju nameravate da kupite. I vi ste to ubacili ili postoji u nekoj bazi podataka pa ste vi to prekopirali kod vas i to vam je sad u telefonu. I onda idete, koristite mobilni telefon, odnosno kameru mobilnog telefona i hoćete da kupite ove pahuljice. I idete mobilnim telefonom i sad streljate, što kažu, idete, gledate kada će kupimo ove ili one, treba da zadovolje one prethodne kriterijume. I na ekranu, znači softver koji vrši prepoznavanje slike i natpisa i šta ja znam, u jednom trenutku kaže, to je ovaj ovde granola crunch. Pored njega su neki choco puff, čokolade papuljice i testi wheat, znači neka pšenica koja je ukusna i praktično od svega toga je ovo najbolje. Dok ste vi uperili, a evo ga ovde oznaka programa, znači to se iz nekog programa pregleda, dok ste vi uperili to prema proizvodima, vi dobijate poruku u vaš telefon, ok, granola crunch je najbolja. Nikako nemojte da kupujete Choco Puffs jer on ima nešto od onih sastojaka koje vi ne želite da kupite, ali vam u tom trenutku stiže SMS poruka, ako kupite dva Choco Puffsa, uštedit ćete recimo 1 euro. I šta vi radite? Umjesto da kupite ovaj prethodni zdravi granola crunch, vi kupujete ne jedan za vas Choco Puffs, već kupujete dva, jedan za vaše dete. I pri tome štedite euro, a recimo praktično kao da ste dobili popust od polovine jedne kutije, odnosno četvrtine od ukupnog pakovanja. Šta se ovde desilo i kako vam je stigla jedna SMS poruka koja je ovako grafička i kako ste vi u poslednji trenutak promenili svoju odluku? Dok ste vi mobilnim telefonom i pokretima oka gledali gde se šta nalazi, u rafovima postoji kamera kao što to koriste piloti u avionima i kao što imaju recimo i Canon fotoaparati ovi ozbiljniji, jednostavno ta kamera je primetila očni pokret i videla je da se vaše oko zadržalo više na proizvodu koji je Choco Puffs jer ste vi podsvesno bili nesretni što ta zdrava hrana nije bio Choco Puffs. Iz baze podataka koje je tipa opt-out, znači postoje svi mailovi, ne znate ni kako se vaš mail našao kod datog proizvođača, pretražuje, kamera je signalizirala da se vama sviđa Choco Puffs, da je to stiglo s tog i tog broja telefona, da taj broj telefona mobilno pripada toj i toj osobi, odnosno vama, i vama stiže SMS poruka, kupite i uštedit ćete. Na taj način se, evo jedno primjera, štedi na, ili se izjednačavaju, bolje rečeno, potrošač i kupac, jer do sada je uvek kupac bio u prednosti, naročito onaj inteligentni kupac koji je prethodno se naoružao preko interneta ili ima internet na licu mesta svim neophodnim znanjima kada je trebao da ide da kupuje. A jadni prodavac, on je znao samo te proizvode i nikako nije mogao da proceni da li postoji neki sličan proizvod koji može da ponudi, zamislite elektroniku da prode i koji je približan ovome i još da može da da recimo popust. Tako da dolazimo u situaciju da su sada prodavac
i kupac izjednačeni. Znači, videli ste jedan inteligentan primjer kako sve ove četiri tehnologije efektno mogu da rade. Mi se dakle nalazimo u svetu povećanih mogućnosti, zahvaljujući novim tehnologijama koje imamo, možemo da unesemo više preduzetničkog duha, a zapamtite, pomenuli smo četiri tehnologije, znači to je spoj četiri tehnologija koje donose boljitak, i to su cloud computing, social computing, context-aware computing i pattern based strategy. Društveno računarstvo u oblacima, društveno računarstvo, računarstvo bazirano na obradi sadržaja i strategije koje rade na bazi obrade sličnih situacija koje su bile i ranije u tim softverima. Poslovno obaveštavanje ili business intelligence je u srcu i jednog i drugog, na jednom višem nivou. Umesto zaključka je praktično, treba reći da ono što je Nike rekao, a to je just do it, s tim što IT ide od informacione tehnologije, znači upravo krenite da radite na ovakvim projektima koji će vam vrlo brzo doneti rezultate.